Dobar dan, Dušo. Vidi ovu lepu Dođi da devojčicu. vidiš mace, dođi. Ajde dođi da dođi. vidiš. Dođi. Vidi. Jer poznaješ Mišu? Macu gore, nisi vidjela. Vidi malu macu. Vidi malo mačete. Vidi. Vidiš, gore, Kako se zoveš? pomni se, vidi. Kako se zoveš, lepa? Andreja. Andreja. Evo, Andreja, vidiš. Eto Ovo ti je mala mace male. maca. A ovo je Jovan Joca zvani. Ajde da ih slikat zajedno, molite. Stani pored... Dođi, Andreja. Ćete staneš pored Jovana? Ajde, stani pored Ajde se Jovana. slikate vi tu pored mase. Evo ti je Andreja. Tamo isto stani pa se slikite Aha. zajedno. Eto. Da sedneš malo u lepo. Tako. A masa, vidi masa, što je s masom bilo? Maza pokušava očajno da pobegne. Evo ovdje je i Andreja, Savica, a? drugarica Jocina. Dobar dan, Dušo. Dobro sam, hvala. Evo ovdje smo kod bake za 1. maj Ajde da dođeš malo. 2009. dođi. gospodnje, jel tako beše? Da. Sad slika ovdje. Da. I uživamo malo. Joca nije baš mnogo nežna prema maci. Daj ruke, daj. Daj ruke, Ali mora da ispita šta je to. daj ruke, daj, ajde. Vidi kako je Andreja tužna. Biti nežnije sa macom, jel da? Opala, op. Da. Opa. Evo. Bitni mač. Idemo da uzmemo. Opa. O, dedio moj. Prijatno. Idemo se, doviđenja. Idemo da uzmemo. Namestimo ovo, Julija. Šta? Dole povucimo ovo. E tako. Evo i sada je baka s Mihajlom. Pa, Gospodstveni, jel ti je otmen ovako Mihajlo? jako gospodstveno dete. Pa da, to je bio naša prva reakcija. Ja? Da, on je za ambasadora, a ovo je za admirala. Raketnog admirala, vidi ga. Joca je brz. Brz. Kako? Nemoj, pile maću tako. Juj. Polako, Kili. A Polako inače, ova sa maca je macom. unuka jedne ambasadorske. Ajde i mene malo. To je unuka mace Nemice koju je kao mače Joca dobio Polako, Dušo. od njegovog prijatelja Brajana iz Nemačke ambasade. Pa da. To je jedna crna lepa maca koja je rodila Ja ću to zavrati. svoju jednu macu i ovo je unuka. Evo, ja pošaljemo i Leli, kaži nešto bako za Lelu. Drži ga. Evo, tu je Mihajlo. Mihajlo je prvi put ovdje, nije? Ne? Drži ga. Jeste prvi put. Evo ti ljudi. Oslabio je Jova nešto. Zato što je neuhvatljiv. Baš će baka da kaže da je Mihajlo vrlo napredan, da se popravlja.